Vreme je da ustanete iz kreveta. Slušajte, nacionalno razgibavanje. Šta sad imamo po dva mikrofona? Viš kako se uslovi stvore kad samo vikneš. A na koji ćemo sve da priča? Na šta ćeš? Juče kad smo se dogovarali šta ćemo reći u našem obraćanju vama. Rješili smo da ne pripremamo ništa. Već da govor bude spontan kao kurs dinara. I da se prepustimo iskrenim emocijama. I da jednostavno pustimo reči da same klize niz nas. Dare kao stariji kolega ima tu čast da vam se obrati prvi. Želim svima, želim svima dobrodošlicu. I hvala svima što ste došli da zajedno sa nama dvojicom proslavimo i obeležimo drugi rođendan nacionalnog razgibavanja. Emotivnije, brate, emotivnije. Vežbali smo, ali nije mi sad došla emocija. Scenario. Obično ljudi kad nešto naprave od svog života, oni, jeli... Na ovakvim okupljanjima, imao si zarez, dobro? Da, koriste priliku i pričaju kako su počeli od ničeg. U maloj drvenoj kućici. Kako su učili pod cvećom. Jeli koske i kačamak. A mi moramo da kažemo da smo mi ovde na Radio S. Imali sve uslove. U pravo vreme. I u dovoljnim količinama. Molim aplauz za Radio S. Pazi, nezgodno je... Ček samo da vidim. Neće ti to trebati. I ovako nam to nikad u životu nije ni trebalo. Opet hoćeš da ostane, ne plaće. Ne! Očistimo Srbiju! Ko se kritikuješ ljude što... Imam čovjeka koji će to pokupiti. A u ostalom i kako da se to vede akcija Očistimo Srbiju ako neko ne prlja. Jeste! Mislim, budimo realni. Idemo iz početka. Ajmo iz početka, ali dobro si ti krenuo. Ne, misliš da krenemo od gazde. Naravno, on čovjek najviše pati zbog nas dvojice. Molim vas za aplauz za Zorana Bakija Živkovića. Koga evo se zovemo šefe, a i devom zato što jeste šef. Tako je, brate Mirej. Mislim, pomešano su emocije nekada. Sve budalaštine i gluposti koje nas dvojica napravimo idu na njegova nejaka pleća. Hvala mu naš ime. Hvala skupotnim advokatima koji svako jutro rade timski. Evo, mi smo za ovih 6-7 dana nove sezone već imali 12 prednji tužbo, nije mnogo. Dobro, one tvoje batine i kad beremo sve... Po jedna kifla u glavu, jedan onaj balon, nije strašno, to je ponošeno. Ali hvala advokatu Hadžitoviću. On je uvek tu, ujutru nas prvo budi. Pune ruke posla, čovjek doktorirao, je li odbranio doktorsku tezu na temu Dar Mar u savremenom krivičnom pravu. E, naravno sad, posebna zahvalnost ipak jednom čovjeku. E, čekaj, da pomenem prvo nekoga s kim pregovaramo svako jutro. Kaži. Direktor Predrag Anđelković. Pa na njega sam mislio, on se najviše s nama znoji ovdje ujutru. A teo sam ja da malo podiđem. Ajde, dobro, ti kao kapitan. Ne moraš ti svako jutro. Inače, Peđa ujutru kad se mi pojavimo kod njega u kancelariji, jesi primetio dobio prvo neku zelenkastu boju koja posle prelazi u tijelu. Ima alergiju na jutro. Nešto. Teško se budi. I onda nas gleda, pita se čovek šta li sad hoćemo. I pita se dok li će sunce vidjeti. Nešto razlo. I zašto smo prvo pomenuli šefove? Neki bi zlobnici rekli vidi kako su pod ilazećim stavom oni pričali o šefovima. Što je normalno, naravno. Učimo ljude svako jutro. Kako ćeš da uzmeš u životu ako nisi... Ako tebe šef kamenom, ti njega hlebom. Tačno. Ako je šef... Ovo je neka šunka, mislim, nije to odmet, ali... Ako je šef nokat, ti si meso. Lepo si ovo smislio. To nije ti samo scenariju. E sad, vreme je sad onaj oficijalni deo... Pa prvo, ja sam htio sad da preskočimo, da prvo pređemo od pozadi ka kraju, ka napred, mislim... Sprednje na zadnju stranu. Prvo telo. Dobro. Da prvo predstavimo tim koji svako jutro kremelja, obično kasni, ali nadam se trpi nas dvojica ovakve kakve jesmo. Nikakvi. Mi im naravno obećavamo da ćemo ih maltretirati još više u narednoj sezoni, mislim u ovoj koja je počela. A pogotovo čoveka koji je zadužen za ono što slušate. Dakle, ne biramo mi muziku. Nemojte slučajno da bude neke zabune. Mi slušamo težak punk. Tako je. Šemsa. Punk pa Šemsa. A za sve ostale reklame, zadužen je on, Miloš Milovanović Lignja. U novije vreme davne. Dođi, Lana, dječice. Evo da, on je znao da očekuje puno lesnog.
Ja se radim da su ti roditelji tu, da znaju bar gde si. Jesi pazio preko ulice, piti ga Marko. Ako ne znaju ljudi, pošalji poruku, kaži da si s nama. Javi se roditeljima. Ja pustim reklamu i odmah znaju da sam sikao. Pa divan je mladi, divan stvarno. Je. Inače, on je student. Da, studira Megatrend. Radi taj fakultet. Jeste. Obično zatvara te prozorska stakla od automobila. Da vam ne ubace diplomu slučajno. Jeste. Eto. Zato smo i zaposlili sljedećeg čovjeka koji ovu ekipu čini lepšom. Čovjek je stranac, je pitan na shodno poštenja manjine. Tako je, ovih dana ćemo zamoliti ministra Dačića da mu uruči pasoš, da i on bude deo naše reprezentacije. Nije kleo nego žive! Saša Ljerski! Na mambo! Čovjek sa rekordnim brojem zakašnjenja, šef za neke ne zna, ali sad je li saznao? Evo, sad imate priliku. Želao bih da pozdravim šefa, izvinite. Peđa, dobit ćeš tačan spisak njegovih zakašnjenja, onih 20 što smo ti ovako rekli. Imamo video snimak, sniman Sinišino kamerom, Sinišino, da se praviš u lesu sada. Jeste. Inače, ovaj... Upravio sve po tebi, što? Čovjek koji je voajer u ovoj ekipi, koji svakoga jutra snima, a da mi to ne znamo. Jeste. Snima raznorazne situacije. Gospodin Siniša, molim vas jedan veliki aplauz za njega. Hvala dječko u mornarskoj majici na šire pruge da ga primete ili usari. Verovatno ste ga vidi. Čak i bez ogleda. Mnogo se odaješ. Možete da ga vidite u razgibavanju i po svadbama, slavama i drugim proslavama. Preslavo, tamo gde smo neki uglavnom. Uglavnom gde mi nastupamo, da. I na kraju, ništa manje važno, u stvari večeras nama najbitniji, čovek koji će krasiti tu novu sezonu. Ali pre toga da kažemo polako, gde si narod, ti bi odmah da uskočiš unutra. Odmah bi onda... Daj čoveku prstom odmah celu ruku. Tako smo te vidjeli. I verujem da sada misli šta od dvojice trbuljuju, jer to stano i misli i priča po hodnicima, ko da mi ne znamo. Ne uspeš blesav ti Marko Rankomiću, zvani Dule, Nacionale! Mičića, Borata, Majko Mura i, jeli, mene. Tu mislim inteligenciju, jeli. E, Dule, čekaj, ovako ko Excel Rose, pa čekaj, čovječe. Ne, verovatno, sad će poče lupa gitaru ovde. Čekaj. Nadam se da su ti ispunili rider list. E, ti smijeli se. Može. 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 Druže, baki, mi ti se kurenu. Dobro dan, Nacionale, u službi naroda. Znači, ljudi pošalju mail, hteo čovek iz jednog sela kod Arilja da napravi svadbu u skupštini. Jeste. U restoranu, kaže, jeftino je. Evo, Dule će pokušati umesto čoveka da napravi u idućem zadatku, ovo je jednostavno i sledeći zadatak za Duleta u sledećoj nedelji, da ćemo prezentovati takođe tako materijal. Mentalno razgibavanje nacije svakog radnog dana od 6 do 9, od pola 7 do 9. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, razgibavanju rođen dan, rođen dan, rođen dan. Dobar dan, šefe. Kako ste? Evo, baš pričamo o tome kako bi trebali više da radimo. Da. Ja sam im rekao, oni su se malo opustili. A neki me ne slušaju uopšte ovde, eto, bez veze, ne slažu se sa mnom. Da, a ja mislim da treba da povećamo produktivnost. Jes, i da smanjimo plate. Da smanjimo plate. Ne znam šta vi mislite. Jer ako samo im je novac cilj, ako samo zbog plate rade... Onda ova firma nije mesto za njih. Svakog radnog dana, od 6, dobro, neka vam bude, od pola 7 do 9.